Pa danas je jedan od najznačajnijih datuma u istoriji našeg grada, 14. oktobar, dan oslobođenja Niša u Drugom svetskom ratu. Je sećanje i duboko poštovanje je najmanje što možemo da učinimo prema onima tu gradili u temelje naše slobode. Pa mi pokušavamo, znači kroz rad udruženja, kažem i perioda Prvog i Drugog svetskog rata, da mladim generacijama ukažemo na činjenice istorijskih datuma koje obeležavamo na ovaj način kao što smo danas radili i kroz razne druge vidove. Pre svega kviz takmičenja u kojima mladi mogu da prošire svoje znanje u odnosu na podatke koje mogu da dobiju u udžbenicima istorije kada je u pitanju nacionalna istorija. Zahvaljujem se gradu što nas je pozvao na jedan ovakav veliki čin, za sam čin oslobodioca grada Niša. Među svim streljanim ljudima, patriotima, su bili naši Romi koji su dosta ubiveni na 12. februaru i sahranjeni ovde na ovom našem parku Bubanj. Dosta naših Roma je ovde streljano, što je veoma značajno za sve nas, zato smo ovde prisutni da odamo počast. Smatram da bi trebalo ovo da bude stalna praksa i da svake godine kada su ovako velika dešavanja za grad, da budu prisutni i naši Romi.